Шоу кој вам убрзава пулс. Здраво. Добро дан. Добар дан. Како сте? Одлично, хвала ви. Како се осеќате с обзиром ќе бити тестирани? Нормално, фино. Фино? Да. Gledat ćete. Da li je tačno da ćete se ove godine venčati? Test počinje, molim vas da budete mirni. Da li je vaše ime Marija Egelja? Da. Imate neki nadimak? Imam. Više. Mara, Makica, Egeljica. Vremenka, pinkuša, tako. A da li je tačno ste želeli da radite na TV-u po svaku cenu, pa i za platu od 10.000 dinara? Ne, apsolutno. S obzirom da sam ja počela da radim na televiziji Pink sa 18 godina, tako da mi je početna plata bila daleko veća od 10.000. A da li istina su zbog lepote podcenjivali vašu pamet? Ne. Zaista ne, s obzirom da za moj posao je donekle i potrebno da imate, jel te, bar neku vrstu lepote, odnosno da budete pristojno lepi za početak, i tako da se za moj posao zahteva da lepo izgledate. A je naporan posao? Bolje da kažem da da, s obzirom da ako kažem ne, onda će ljudi misliti, ali ako je njoj najavi kišu, sunce, malo odradi neku emisiju, kada nešto voliš, onda ti nije toliko naporno, tako da nije mi naporno, mnogo. Da li vam je život nekada bio ugrožen? Da. Snimala sam prognozu sa padobrana sa 3000 metara i onda kada sam skočila iz tog malog helikoptera, na te 3-4 sekunde sam pomislila zašto mi ovo trebalo i tada sam se malo uplašila, ali sve je prošlo dobro, tako da je posle bilo zabavno. A da li je istina da volite da provocirate javnost seksi i odevnim kombinacijama? Ne. Možda je rezultat provokacije, ali svakako nemamo nameru nikoga da provociramo. Za sad se gledaoci nisu bunili. A da li je istina da na vašu kućnu adresu često stižu pokloni od obožavalaca? Ne. Stižu na adresu televizije Pink. Više, pošto nemaju moju adresu pa pošalju na... Dobro, stižu često na adresu televizije Pink? Pa sad ne baš mnogo često, tako ponekad stigam. A da li je istina da vas je uhodio jedan poznati muškarac? Ne. Da li ste nekada u nepoznatoj zemlji ostali sami i izgubljeni bez roditelja? Da, to je bilo jako smiješno. Imala sam nekih 16-17 godina i sa svojim folklornim društvom smo bili u Holandiji i uveče smo hteli malo da provozamo bicikl, a tamo su sva ta mesta, sela slična i onda smo se mi malo izgubili. Mislili smo da smo došli u svoje mesto, međutim nismo i tako smo išli duboko u noć i onda smo zvali, nekako smo videli neki hotel jer tad nije bilo ni Wi-Fi, ni ništa, nismo mogli da nađemo Google Map i onda su došli po nas. Da li tačno želite da uradite jednu estetsku operaciju? Mislite da mi treba? Ne. Pa, ne. Apsolutno, nisam nikada o tome razmišljala, niti smatram da treba. A da li istina se jedan vaš bivši dečko i dalje trudi da se pomirite sa njim? Ne. Da li istina razmišljate da pokrenete sopstveni TV projekat? Da, apsolutno. To će biti jedna najgledanija vremenska prognoza. Nadmašit će ono, s obzirom da mi je za sad, ljudi me najviše pamte po toj kako sam snimala na ledu i kako sam pala. To je mi bilo najzanimljivije. Tako da sad planiram da snimim jedan projekat
isto ću uletiti iz vazduha, tako da bit će to jedna zanimljiva prognoza. A da li je istina da na društvenim mrežama dobijate nepristojne ponude? Ne. Da li je tačno da ćete se ove godine venčati? Ne, ne znam otkud vam to. Tako ste sigurni? Pa mislim da se ove 2020. venčala samo ko je morao, s obzirom da nešto nam nije srećna godina. Da li ste nalagali bilo šta na današnjem poligrafskom testu? Ne. Test se završava, molim vas da ostanete mirni. U nastavku. Nije da me baš uhodio i nije da je bio baš jadan. Evo, gospođice Egilja, lepo sam vas pitao, dao sam vam šansu, da ste me lagali i vi ste rekli ne. Znači, pala sam. Tako je. A svi padnu kod vas. Vi ste pali na tri pitanja. Prvo pitanje je... Dobro, nije puno. Da li istina vas je uhodio jedan poznati muškarac? Aha, pa da, rekla sam, uhoditi malo grublja reč, nije da me baš uhodio i nije da je bio baš jadan, tako da zato sam rekla ne. A šta je radio? Pa tako pokušavao da stupi u kontakt sa mnom, pokušavali. Da li istina da na društvenim mrežama dobijete nepristojne ponude? A šta sam ja rekla? Pa rekli ste ne. Pa možda dobijem, ali ne čitam, ne otvaram često te zaštićene poruke, tako da uglavnom je to nešto, mislim, ne obraćam pažnje na to, pa onda... Ali dešava se, da? Da, verovatno, ih ima. A šta ćemo s ovim bivšim dečkom što se trudi da se pomirite? A šta sam je rekla, ne? Ne, da. Jer imate nešto mu poručiti ovom prilikom? Ma ne, ništa to. Vaša mašina kaže da, ja sam rekla ne. Sad ne znam šta je tačno. Ako vi kažete da, onda da. Znači, trudi se. Ne znam, ja sam rekla ne. Samo tri pitanja. Tako je, da. Dobro, neću izgubiti poverenje gledalaca. Neće mi verovati. Osim ako imate vi još nešto priznato. Nemam, sve sam. Dušu sam otvorila. Dobro, to bi bilo to. Hvala vam puno. Hvala vam, Nikola. Na gostovanju. I također, ako ste ljubazni.